Gospodin Ćirić, negde oko 18 časova i 30 minuta, dok Novak Đoković se bori za pobedu koju je, kako je on rekao, poklonio Srbiji, mi se ovde borimo da pošaljemo novi kontingent humanitarne pomoći, ovoga puta koliko sam čuo za Jagodinu. Tako je, tokom popodneva smo se čuli sa predsednikom opštine, odnosno predsednikom Skupštine opštine Jagodina, sa Draganom Markovićem Palmom. Ukazao nam je da imaju potrebe za onim što mi već imamo u magacinu, iako su magacini Crvenog krsta i centralnog magacina u Beogradu dupke puni. Njemu su ove stvari potrebne, mi smo hitno reagovali, organizovali prevoz, to nam je pomogao i motoklub Kostić. I evo, upravo se vrši utovar vode, dečije hrane, konzervirane hrane, sredstva za higijenu, biće i garderobe, znači sve ono što smo slali i juče u Šleperu i pre dva dana Jagodini. Danas nam je, zahvalio nam se i nama i svim građanima što smo prvi izašli u susret Jagodini i pružili im pomoć. Vama svaka čast, ovaj drugi ili treći dan da ste ovde, ovoga puta imate pojačanje, nova ekipa mladih ljudi volontera je tu sa vama. Tako je, ja sam prosto presrećen što sarađujem sa ovim mladim ljudima. Danas sam imao priliku da u jednom trenutku su sve bila deca od 12 do 16 godina, što je neverovatno, tu su i mladi izviđači. Tu su deca iz srednjih, iz osnovnih škola, sami su se organizovali i došli. Evo, ceo dan su ovde, bukvalno jutro su od kad je otvoren punkt. Evo, sad je već 19 sati, 10 sati rade bez prestanka. Aleksa Živković, popularni potrčko, je tu i njemu svaka čast i on je, evo, drugi dan neprestano ovde. Tako, on je mozak ove ekipe. Svakom u čast. Tako je da ima i novog pomoćnika i on je isto savršen mladić, tako je da prosto za sve ove mlade, divne ljude svaka čast i Pirot sigurno da ima budućnost, to smo i ovom prilikom dokazali. Vi ste danas poslali u potpisu Sanja Stanković i vi, poslali ste informaciju i zamolili naše sugrađane da više ne šalju odeću i obuću. Tako je, mi smo evo ceo dan vršimo selekciju i klasifikaciju garderobe, sve znači što imamo slobodno u staroj školi Vukarđić, sve nam je zauzeto, sve nam je puno, to je još jedan razlog zašto smo se odlučili da već u toku dana krene pomoć za Jagodinu, da bismo mogli da oslobodimo ovaj prostor kako bismo od sutra već nastavili sa akcijom i da apelujem na sve Piroćance, vi ste to preko medija učinili i vama se zahvaljujem zašto ste svakog dana od kako je vanredna situacija sa nama, pratite dešavanja, da apelujemo svi zajedno na Piroćance da dosta više i odeće i obuće, koje koliko u mogućnosti neke donesu dve flaše vode i jedno pakovanje vlažne maravice, to je u ovom trenutku ono što je najpotrebnije. Imamo već informacije da na Banjici imamo već i pojavu nekih bolesti. Oni apeluju na sredstva za higijenu, na rukavice, na maske, tako da koliko smo u mogućnosti, dajte da se ponovo organizujemo i da sakupljamo ono što je deficitarno i vidimo u ugroženom području. Dakle, sutra se nastavlja od 9 sabirni centar, kako smo ga nazvali, će raditi i dalje. Tu moramo sad, danas su zaista velike količine stigle i imamo problem sa kapacitetom i sa slobodnim mestom. Ja se nadam da ćemo kad ispratimo ovaj kamion za Jagodinu da oslobodimo više mesta. Crveni krst radi, ima svoje aktivnosti već od sutra, narodna kuhinja. Tako da ja se nadam da ćemo osloboditi neku prostoriju i da ćemo imati mogućnost da primamo na nekom drugom mestu. Ja prvo želim da ovo bude ovde, zato što smo već navikli Piroćance. Tako je. Sada kad bi promenili lokaciju, to bi već došlo do zabune. Ovako gledam da oslobodim ovde što više mesta moguće i da nastavimo sa akcijom. Kad kreće Vlada Kostić? Vlada Kostić kreće čim napunimo kamion. Ja se nadam za nekih sat vremena da odradimo i onu papirologiju koja je neophodna u ovom trenutku i njemu se zahvaljujemo ovom prilikom. To je doprinos našeg šampiona, je li tako? Tako je, doprinos našeg šampiona Vlade Kostića. Ne mogu više da povrinem da se setim sa one ljudi koji su prodefilovali ovih dana, koji su nudili svoju pomoć i koji su nam pomagali.